Poštovani predstavnici medija, dobar dan svima. Hvala vam što danas prisustujete konferenciji za štampu povodom sticanja potrebnih okolnosti da u narednom periodu letnja scena kulturnog centra počne sa radom. Naime, mi danas možemo sa sigurnošću da kažemo da su se stekli uslovi da letnji bioskop, odnosno letnja scena, može u narednom periodu da počne da radi. Naime, rešavanje imovinsko-pravnih odnosa je bilo složeno i to su bili preduslovi da uopšte uđemo u realizaciju ovog posla. Imajući u vidu da smo dobili od nadležne uprave za imovinu, gradske uprave za imovinu i imovinsko-pravne poslove, informaciju da je imovina rešena i da ne postoji ni jedna prepreka da kulturni centar u narednom periodu dobije na korišćenje prostor letnjeg bioskopa, odnosno letnje scene. Na taj način su se stekli ti preduslovi i krenuli smo već u pripremu realizacije tog dela projekta, odnosno adaptacije samog prostora, odnosno privođenja prostora nameni. Taj posao će biti urađen tokom jula meseca i svi očekujemo da ćemo početkom avgusta imati i programe na letnjoj sceni kulturnog centra. Naime, postojanje letnje scene u Novom Sadu je, odnosno postojanje tako jedne scene je nedostajalo u Novom Sadu i sad su se stekli preduslovi da imamo letnju scenu oživljavajući prostor letnjeg bioskopa. I mislim da je to dobra informacija za sve Novosađane koji svakako pamte programe u ovom prostoru. Nekada najpoznatiji letnji bioskop ili bioskop na otvorenom u gradu će ponovo otvoriti svoja vrata ka i filmskoj publici, ali i pozorišnoj i publici koja će naravno imati priliku da uživa u drugim programima iz oblasti kulture. Želeo bih ovom prilikom i da pomenem da smo mi u ovoj fazi pripreme ovog projekta imali i razgovore sa upravnicima novosadskih pozorišta, svakako su bili uključeni i Novosadsko pozorište Uvidekih Sinhaz, pozorište mladih, Srpsko narodno pozorište, Sterino pozorje i sve te ustanove kulture imaju svoj interes da shodno okolnostima koje je izazvala pandemija COVID-19 imaju svoje programe u avgustu mesecu upravo na ovom prostoru. Ali ono što je pre svega bitno i značajno jeste da mi ove godine ulazimo u realizaciju ovog projekta i da će narednih godina Novi Sad imati letnju scenu i to je svakako bitna informacija. I ovo se sve uklapa u rad Gradske uprave za kulturu koje traži načina kako da obezbedi što više prostora za kulturu. S tim u vezi smo dosta toga uradili tako što smo pokrenuli mrežu kulturnih stanica i svi ste svedoci da imamo određeni broj kulturnih stanica koje već sada umreženo deluju i imaju svoj značaj. Radimo ozbiljno i na kreativnom polisu, odnosno distriktu u takozvanoj kineskoj četvrti i negde u sklopu kaleidoskopa u septembru mesecu imaćemo prilike da otvorimo jedan deo našeg kreativnog distrikta i ovo se uklapa u taj koncept pored toga što širimo kapacitete postojećih ustanova kulture, tako i u ovom slučaju kulturni centar dobija letnju scenu. Ja sam ubeđen da će Novosađani sa zadovoljstvom dočekati ovu vest i da će sa zadovoljstvom i učestvovati u programima koje će kulturni centar, ali i druge ustanove i organizacije imati priliku da se pokažu na ovoj sceni. Jer ono što jeste bitno i značajno jeste da sinergija, umrežavanje, povezivanje ustanova
i organizacija nevladinog sektora i ustanova kulture, institucionalne i van institucionalne scene su značajne za naš grad i kroz tu saradnju, povezivanje i umrežavanje uvek dobijamo dodatnu vrednost što čini i programe koje izlaze iz resora kulture još kvalitetniji. Eto toliko, naravno raspoložen sam za sva vaša dodatna pitanja. Hvala vam.